Kako ide? A, jel peo? Peo je ko onaj... Daj bre nekog vašeg hrvatskog pevača. Pokojni Oliver Dragojević je najbolji hrvatski pevač. Dragojević? Najbolji, da. Dragojević. Nije Dragojević, nego Dragojević. To je Srbin. Jebi ga. Daj, imaš nekog drugog? Imam džibonija. Šta je to? Džibone. Džibone. A, Italijan? Pa jebate, Italijan. Opet ste ukrali. Dalje? Evo, ima za tebe jedan Thompson. Thompson se zove. Taj je baš za tebe. Za mene? Thompson. Je li taj Amerikanac? Nemac? A? Ne znam. Ne znam, baš je poenta u tome da je pevao pogrešnu pesmu. Nemoj me pušta njemu, jebe mu mate. Pa molim te, sve sam ti reka. Evo. Pa dokle ćete vi Hrvati više da...